Ti si moj lični asistent, Košava, i trebala bi da mi pomogneš. Ja nisam tvoj lični asistent, niti sam to ikada bila. To si ti sve umislio. Ej, šta pričaš? Pa eno ti špica iz prethodne sezone. Pa šta ti misliš, da je Judd Lowell stvarno mladi papa? Mislim, i to piše na špici. Da, šta je onda? Izmišljeni karakter, kao i ja. Tema današnje emisije je adolescentski strah od vršnjačkog nasilja na internetu. Stvar je svima nama poznata. Stvar je odvratna. I široko rasprostranjena. Cyber prostor je prilično nova stvar, tako da još nije deo školskog učenja, nije pravno regulisana, nije deo kućnog vaspitanja. Tako reći, to je jedna gusta i divlja šuma koju naseljavamo svi mi, ali i neka mračna stvorenja. Ove mračna stvorenja ne moraju da budu samo u cyber prostoru. Mračna stvorenja su mračna svugdje. To su isti oni koji te napadaju na ulici, u školskom dvorištu, u šumi, parku. Ta mračna stvorenja nisu isti oni nasilnici koji vas maltretiraju van cyber prostora. Jer da bi vas maltretirali na društvenim mrežama i na internetu, ne moraju fizički da budu jači od vas. Pa pričaš, maltretiratori uvek idu u grupi, zato uvek napadaju slabijeg. Evo, čuti malo, imam koncepciju. Sada bih zamolio sve naše goste u studiju koji su se prijavili da podele sa nama svoje iskustvo o tome kako je to biti maltretiran na internetu, da dođu ovamo. On opet priča sam sa sobom. Ajde, molim vas, slobodno dođite. Re, kao da ima neku slušalicu, da ga neko savjetuje, nešto, da bi se zakleo. Ćao, čao ljudi, upoznajte doktorku Desanku Dimić, eksperta za stres kod mladih. Ja sam doktorka Desanka Dimić i znam sve o mladima. Danas ćemo se baviti stresom kao jednim od gorućih problema modernog društva. Kao što vidite, koncentrisali smo i sve na jednu gomilu te mlade kako bi što bolje mogli da ih proučimo i kako bismo imali što jasniju sliku ovog dramatičnog 21-vekovnog problema. Prema procenama psihologa i prema najnovim istraživanjima, mladi ljudi danas, a to su ljudi od 18 do 33 godine starosti, postaju sve osjetljivi na niz stresogenih događanja sa kojima se suočavaju. Ne mogu da uživaju u sopstvenoj mladosti, osjećaju se kao da iz detinjstva uskaču. Pravo u zrelo doba. Recite mi, šta vas muči? Pazi ovako, znači, za početak to su teškoće osamostaljivanja. Znači, siromaštvo. Znači, multiplaj izbori globalnog potrošačkog doba sa sniženim individualnim mogućnostima izbora, kapiraš? Znači, politička nestabilnost i, naravno, ovaj aktuelni društveni kontekst. Jasno, formiranje vašeg identiteta je visoko vulnerabilan proces, to je stranje, sa veoma neizvesnim ishodom. Juste. Zbog pritiska i stresa, četvrtina mladih se okreće alkoholu. Deset posle cigaretama. Osam posto kutrama, pa i sad, roditelji i ovi drugi značajni, razumeš, postaju šta? Majko! Oče! Svi su kontradiktori. Oči! Majko! Stvarno ne znam šta to dete kao stonira, crda taj telefon po cijel danu. U moje dobu, moje doba se to lepo stao! Njegovo tepeno doba, ti ostavi taj jebeni telefon! A na vrhu liste potencijalnih stresora za mlade je dilema da li otići ili otići? Da li ostati ili otići? Odem, znaš, ono, kao karijera i snova i ono, maksimum novca. Mislim, nisam materijalista i imam empatije, ali volim novac. Bro, brate, ostavu ću ovde jer sunce neba, majku da im... A nikad nije ono, gdje je Miloš Obilić. Gde si ti? Šta, nećemo da se upoznamo, ali se spontan. Dobro, kapiram. I ja sam tebe googlovala, pa kao da te znam. Šta misliš, šta je urednik mislio kada je rekao treća sezona? Pa vidi, sigurno nešto bolje nego davanje časova engleskog Kinezima preko Skype-a. E, ajde da požurimo, znaš da urednik ne voli kad nas čeka. Izvolite, volite, stavite prst. Evo, desni. Svejedno je. Košava. Košava, kako ime? Roditelji šmekiri. Da, super. Lični podaci. Poznati, dobro, ostalo u redu. Recite.
kod urednika na sastanak. Izvolite. Šta je ovo što se dešava? Vi vidite? Brate, u kakvom sam stresu. Pazi, 175, 90, 60, 90, blizanac, Venera u Marsu, matični... Ne, matični broj, ni slučajno, ne. To je poznato samo dubokom državnom obezbeđenju. Da je Čeliće, evo, pojavio se u sistemu. E, kaži da ću opet radiš ovde. I otkud ti ova iskusna Čeliće, a? Kako je, vi vidite, ja sam mislio da je ona deo mene. Jeste, da. A deo mene je fazon, Scarlett Johansson. Dok je Natalie Portman praktično drugo ja, ono, što se kaže, bolji deo mene. E, mada kakva su vremena došla, deo mene možda bude samo ona Laura Pergolizi. Ona, LP, što se nađu čupala? A deo mene fazon, ono, Billie Eilish. Ne znam ko je. Ti radiš na neko, ti kažem, ne, toga, ja, ne, pa... Ej, ne Bojša, čuo si da radimo opet, ali pazi, ovaj put je sve drugačije. Izvršna produkcija i to moja, tako da nemoj ništa da brineš. Urednik te već čeka, tamo je ova nova novinarka. Posle brzo dođeš ovamo, radimo razradu, predkalkulaciju, ajte. Dobar dan, Nebojša. Možda je bolje kako preživeti moderna vremena, a? Nije. A možda i jeste. Vidjet ću to još. Ali da ostane Nebojša Čelik. To mora da ostane, tu nema govora. E, da vas upoznam. Dođi Nebojša. Ovo je naša koleginica Košava. Nebojša Čelik, da. Genijalna je. Ovo vidi samo, odakle je te ideje, pastinju, stres kod mladih. Još sa tvojim šarmom Čelik. Vidi kako je skroman. Dakle, kao... Ono, drvno-prerađivačka škola, a ovamo citira Platona, ovo, ono, jel da? Ti stvarno imaš veliki dar, talenat, voditeljski, pravi, kao što sam već ranije govorio mnogo puta. Moderna vremena, istraživačko novinarstvo. Vidi kakve je. Pogledaj, molim te, kakve je. Prava ona istraživačka novinarka. Oštra, precizna. I da ne zaboravim, najvažnije. Velikog studija više nema. Nema. Ukinuli smo to. Dosta je skupo, a i scenografija je propala, raspala se sve. Mislim, ne isplati nam se više taj show program. Taj veliki studiju ćemo da podelimo na četiri manja i tamo će samo da se emituje informativa. Novinari će da pozivaju analitičare, da postavljaju pitanje analitičarima, analitičari analiziraju, odgovaraju novinarima, onda štampa, prelistavanje, razlistavanje, utisci, potisci, pritisci, to ono što narod voli da gleda, što ga stvarno interesuje. Da, to i sve to radi izvršna produkcija. Imate i reditelja. Imate i reditelja. Ne znam šta će vam, ali imate i reditelja. Mislim, ovaj bar zna da snima, da montira, tako dalje. I jeftinije od 10 sekundi reklama. Tako da imate reditelja. To nemojte da se sekirate. Da vidim šta si ovde još... Ajde bre sad više, da vas ne gledam. Što vas ja gledam? Da vas ne gledam više. Idite tamo i da snimate o toj razmaženosti mladih u modernim vremenima. Pazi, bogati. Ej, stres. Nemoj bre ja da vam pokažem kako mi iz ovih demodiranih vremena, kad dobijemo stres, šta se onda desi, znaš? Ajde, idite i radite. Ali mora bude fenomenalno.
Ovako, to vam je to. Šta kažete, ovde vam je i kancelarija i montaža. Tamo možemo čak da kuntamo ako ostanemo malo duže. Šta kažete na pogled, a? Savršeno. Pazi, ja sam ovo našao zvrlo prazno od kad se raspala stara Juga. I onda uspem da dobijem na neku kompenzaciju za namenski film. I to je sada to, ljudi. Šta kažeš, mladi u stresu, a? To je dosta dobro. Mislim, meni je drago da su mladi u stresu, oni su dosta obraženi, pa nek budu malo u stresu. Ne, ne, nemoj da se ljutiš. Shvatam. Znači, hoćeš novinarska emisija, idemo dokumentaristički pristup. Ja sam mislio da ide bude kamera iz ruke. I onda stalno pliva, pliva. Treba da se bavimo uticajima savremenog društva i reakcijama mladih na stres. I onda zovemo stručnjake koji će da pomognu kako da se izbore sa napetošću. Vidi ovo. I tebe da pitam. Ti hoćeš da kažeš sad da sa takvim pristupom ja neću imati pronter? Neću imati idiota? Pa kako ću ja da izgovaram sve ono što sam izgovarao u prošloj sezoni kada sam lepo čitao sve sa idiota? Ja ću da kažeš da nema mlade glumce koji su glumili goste i takođe čitali sa idiota. Samo da te pitam nešto. Kako ću ja da radim bez idiota? Što se idiota tiče, ja ne mogu baš da ti pomognem. Ali to ti je dobro pitanje, to za mlade glumce, pošto ja imam neku školicu glume mladi glumci, oni bi možda mogli da pomognu nešto. To je genijalno. To je genijalno. Da? Glumci su inače senzibilni, ovi su još i mladi, tako da znaju tačno šta je stres njihove generacije. A stručnjaci nam samo pomognu za trendove kretanja savremenog društva. Kretanje. Ja mislim da je kretanje najvažnije za ovu sezonu. Kamera iz ruke i idemo. Ajde, zajde, zam. Ne, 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 ne. Ali samo da te pitam, hoćeš da mi kažeš da od svega ovoga ovde što imaš, da ne može da se za mene napravi jedan ovako mali prenosivi prompter idiot na mogu lepo učiti. Suština je da kažeš sebi, ja to mogu. To je nešto što ja radim stalno. Jer ako bi nešto spomenuo kao sopstveni moto, to bi bilo sve je protiv tebe ili mnogo toga je protiv tebe, tako da nemaš pravo da budeš sam protiv sebe. Otići ili ostati je izlizana priča, ali sad kad se vratim unazad, mislim da svako treba da ode. Sa varijantom ja mogu sve, koja podrazumeva prosto i da se vratiš kad god ti je želja da se vratiš. Jer samo nebo je granica ako čovek pravilno i dovoljno sanja. Možda je pravilno ružna reč, treba dovoljno sanjati, treba puno sanjati, treba sebi zadati najveće moguće cilje. Kako vreme prolazi, tako se menjaju i uslovi i okruženje u kome bilo šta ostvaruješ, tako da tu ne bi trebalo da bude bilo kakvih problema. Svako vreme nosi nešto svoje i ukoliko doziraš pravilno i ne dozvoliš da se predoziraš bilo čemu i bilo čim, to nešto može samo da ti bude od koristi. Znači, voleti ovaj život, imati razumijevanje za druge, raditi im samo ono što želiš da oni tebi rade i sanjati sa opcijom da ostvariš svoje snove. Znači, priroda kao kontrapunkt stresu. Glumci kao kontrapunkt novinarstva. Sad ćeš da vidiš, znaš koliko ja od njih naučim? Sve mladi, lepi, energični. I sad imaju vežbe u letnjem kampu iz improvizacije. A rad sa glumcima, to je čista psihologija. Oni znaju pre da uđu u srž. I akcija, lupi klapu i kreni. U Srbiji 7,3% od ukupne populacije živi sa 400 i manje dinara dnevno. Procentualno više ako se oduzme onaj deo koji živi van Srbije. To je manje od 4 evra dnevno. Razmislite šta može da se kupi sa 12.000 dinara mesečno. Ja, obuća. Da. A lekovi. Ili bilo šta drugo, realno. Da, istraživanja krovne organizacije mladih pokazuje da 12% od ukupno 1200 ispitanika ima platu veću od republičkog proseka. Dakle ti to znaš? Znam. 26% je manja, a čak 61% ne zarađuje. Prisutan. 27% ljudi nije zainteresovano za politička dešavanja. I opet ja. Čak 85% nije ni u jednoj stranici. Želim da se osamostalim, želim da živim sa cimarima, ne sa mojima. Želim da se odselim iz Srbije, da živim negde preko. A pošto nemam posao, moram da živim sa mojima.
Informišem se jedino preko Facebooka, eventualno Twittera. Instagram. A dobro, Instagram nije bitno, YouTube. Ja uopšte ne gledam našu televiziju. Ja... Ne, ozbiljno, ozbiljno. Student sam. Učim noću isključivo i to samo kad moram. Ovako se provlačim na šarm, nekad na pamet. I ne znam, jednostavno... Želim da se odselim iz Srbije. Želim da živim negde gde ću imati veću šancu da zaradim. I konstantno sam pod stresom i konstantno sam zabrinut za moju budućnost i nervira me. Plaši me što ne vidim izlaz iz toga. Mislim da sam depresivan. Samo si ti depresivan. Ja, dobro. Ajde. Dobro, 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 dobro. Hvala. Pitam se, otkud ta strašna lakomislenost kojom se u mladosti odlazi u neku stranu zemlju? Je li to zato što nam se čini da je život dug? Da imamo vremena da se vratim. To znači, očigledno, da je čoveku potrebno da zna da se nekad više ne može vratiti. Pa da uvidi kako je tamo sretan bio. Odlasti, to je kompleksna večita tema. Pa ja sam 13 godina boravio u Engleskoj, u Londonu. I odlasci su čudni. Postoje odlasci koji su isplanirani, gde čovek ima nekakve zadate ciljeve, mete, pa onda to nešto planira pa ode. Postoji odlazak koji je iznuđen, verovatno, i postoji ovo nešto između, što ja bi u slučaju moje generacije, to ima puno i bizarnog, jer smo svi nekako iz ovog ludila u onom trenutku otišli u nekakav film drugog žanra. I sad, od očaja do sjaja ima mnogo više ovog prvog, ali kad sve prođe, kad se čovjek osvrne unazad, ja volim da se sećam upravo tih bizarnih situacija. Jedna koju svakako pamtim je taj fenomen fingiranih brakova. To je, ja sam imao slučajno priliku da prisustvujem jednom, gde je momak poznanik pozvao nas nekoliko polupoznanika da prosto na činu venčanja ne bi izgledalo presiromašno. I onda smo mi otišli, on je, mislim, negde iz Pljevalja, recimo, dečko. I on je obukao delo, izbrio se glatko. A dogovor je bio takav da on mladu, buduću ženu, nikada praktično nije video pre tog čina. I onda je na minut pre samog venčanja ušla devojka sa mohikan frizurom. Znači, se izbrio sa strane, gde je on bio prilično iznenađen. A matičar imao problem da počne venčanje, pošto je sve izgledalo jedan kroz jedan, ali sve je regularno. I onda je to nekako trajalo, znači da su se ljudi suzdržavali do trenutka dok nije ušao njen dečko da je dao podršku ono koji isto tako izgleda. Ali opet, kaže, sve je bilo papirološki u redu i posle sam čuo da je uspeo da izdrži dovoljno dugo da bi dobio boravak. Tako, to su te neke bizarne stvari. Kako ćemo da odemo iz ovog hipsterskog pakla? Ono, mislim, stvarni svet, stres. Mislim, bojim se samo da ne promašimo temu. Suviše su svi zadovoljni. Možeš da nas povezeš do grada? Uvek. Aj, upadajte. Stresa. Istu vrstu stresa imaju ljudi koji nemaju novac, kao i ljudi koji nemaju vremena. Stres je strah. A život je previše kratak da bismo dozvolili strahu da donosi odluke umesto nas.
be careful what you wish for. Pazi šta želiš. Nema većeg prokletstva od toga da ti se ispune želje koje nisu bile dobre. A mladi su danas na izvoru gomile informacije, zažele toliko puno stvari da izgube fokus. Što kaže Facebook, it's complicated. Gde ćete da vas iskrcam? Godarovski, Alama KV, Serbian Cutting, igrana struktura. Fajn footage, jesu ovi ludi, bre, pa s kim? Pa jesu oni ludi, s kim ja radim, bre, s kim radim, ljudi? Ne, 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 ipak će se zvati kako preživeti moderna vremena. Kakva kolor korekcija, nema mesta na serveru, hitno se spremi za emitovanje. Ajde, hitno. Preneću reditelju još večeras. Mislim, pošto je hitno, da ne čeka do sutra. Dobro, čutura, blaster si. E, sad da istresem ovu epizodu. I da vidimo, 264, 2K, 100 bita, sve okej. I eksport. Ja nisam baš ono kao mlada, ali nekako mi se čini posle svih ovih tema da sam ja malo u stresu. Vidi, ti znaš šta je najbolji lek za stres, a? Red tišine, pared besa, od tog silnog stresa. Sviđa mi se kako je stres predstavljen kao relativno neodređena, raznolika i neprijatna pojava, koja može imati razne pojavne oblike, jer to jeste zajednički imenitelj i za laičko i za stručno razumevanje i definisanje stresa. Dakle, emocionalna neprijatnost, nekakav pritisak, nepoznanica kako da se prilagodimo su ključni sastavni elementi tog fenomena.
Za gledaoce bi bilo korisno da shvate da je stres u stvari sastavljen iz dva dela, i to iz spoljnjeg događaja, okidača, povoda koji zovemo stresor, i našeg unutrašnjeg individualnog privatnog doživljaja koji u stvari skraćeno zovemo stres. E sad, zbog činjenice postojanja niza individualnih razlika u reagovanju na neki stres, gde jedan isti životni događaj ili izazovi predstavljaju okidače za vrlo različite reakcije, i to od ravnodušnosti do rastrojstva, ko stresa je najbolje razumeti i akcentovati ovaj drugi deo, znači našu ličnu reakciju na neki okidač. To je zato što ta reakcija u stvari zavisi u najvećoj meri od toga kako mi tumačimo ono što vidimo kao povod za neprijatnost. Baš zato je naše naglašenije preživljavanje stresa uglavnom posledica naše prenaglašene negativne procene zahteva sredine, a ne samo stvarno prisutnih stresogenih elemenata tih situacija. Ključni moment je dakle potencijalno prenaglašena procena. Taj doživljaj se lakše prevazilazi uz ljude koji su nam bliski, uz bliske prijatelje, roditelje, emocionalne partnere, a u krajnjem i uz stručnjaka za mentalno zdravlje.